Ja bih rekao tako. Nisam ovo loš. Stani. Da će pas pod utisak ostaviti. Kad sam ja padala pod bilo, prošle godine su me razapinjali, boleo me kurac. Evo da te pitam sad. Ja i ti sada, da krenemo u neki odnos, u neko druženje, u nešto prisne, da imamo nešto. I da dođe ponedeljak pretres, aj utorak žurka, sreda, pitanje gledalca. Jedno čekam ponedeljak. Da bi bio problem. Ne. A vidiš, Majo, kako ti smiješ? Ti si na prvo na jedno pitanje odreagiraš, ima ok, već na drugo se ograđa. Ja. Dok smo mi bili u druženju. Ovo je odnica. Kad smo mi bili u druženju. Preokrenula i otišla i ona došla tebi to rekla. Da, otišla on. Majo, ti si direkt preokrenula to i došla je Milici direkt rekla. Da, nisam preokrenula, to si ti rekla. Došla njoj rekla. Ne, kunem ti se. Diraš ne. Se u mene. Da, izvoliš da rekao si. Diraš se, dobro. Rekao si. Tako da, ja tebi kažem, ono što sam rekao njoj, sve ove dane što je dolazi. Svega mi na svetu rekao čovjek. A to ti nije rekla. Šta? Nije ti rekla šta sam ja pričao. Rekao si da ćeš da izjebeš, da ti dva puta opušala kurac. A što to sam rekao. Rekao si u rekabu, popušala mi dva puta. Laže, majke. Da ja umru ako je u meni to rekao. Evo pitaj jednu osobu. Misliš da bi Maji Marinković rekao da ne bi rekao Zoli ili bilo kome? Evo ja ti kažem, u osebi Maji. Kamere su zabeležila, ti si rekao, Jelko, da je izjebe Milovi, ajde Milka. Da li je se to desilo ili nije, ja ne znam.